druga stipendija u redu. Ne mogu da kažem da ne znači svaki novac. Znači, pre svega mogu da odem još jedan kamp tog ove godine koji bi doprinao mom razvoju sportu. 5. maja za sledeće nedelje imamo prvenstvo Centralne Srbije za juniore i očekujemo možda i neke da se kvalifikuju na državno prvenstvo za juniore.